Dobro jutro, Vanja, i dobrodošli. Bolje te naša. Treba biti u ovo dobro jutrenje, treba izdržati. Pa dobro, ali sad je lepo vreme, sad je nekako sve lakše. Jeste, saobraćaj u redu do vas, mislim, od gospodara Vučića. Vi ćute o tome, mislim, ali to je jedna druga tema. Naravno. Jeste, da. I to je tema o kojoj možemo da napravimo, da, ali, možemo mi, što da napravimo sam ja to posebno gostovanje. Meni je srećan sa što sam napravio knjigu o tome, eto tako, mada čujem čujem od raznih prijatelja, kaže, sklanjajte pune iz vodovoda. Pa to svi pričaju, znaš, onda kad sedneš tako, kada pričaš sa nekim ko pozna. Ugleda srušiš nešto što je bilo tada. Prema tome, mnogo toga je rađeno po zakonima koji meni i tebi nisu jasni. Ali država, verovatno, ciljano zna kome će dati pare. Ili da ne kažem stranke, znaš, pošto to i 90. godina se ne vraćam, ono, fudbalskih legendari prostora Evrope, i on je meni pričao kako je on prvi put doživeo taj nacionalizam. On je vodio Crvenu zvezdu i to je bilo vreme mas pokao Hrvatska, razumete. Kada se, jednostavno, tako je bio sistem u Jugoslaviji, da se te stvari nisu ni pričale na neki način, nisu se... Ono optimističnog perioda, u saradnji sa našim prijateljima, turističkom agencijom Sole Azur, smo bili, prvo smo se družili kao puno, pa smo onda rešili kao da idemo u Grčku, da snimimo spot. I bili smo na Lefkadi. Znači, nešto deblja čipsa i onda dodajemo kobasicu i ovo povrće. A kobasica na kraju ide, ja? Njoj malo treba vremena. Njoj treba vrlo malo, samo da se malo dobije boju. Koliko ti treba vremena za ovo? Pa meni će ovo sad treba 10 minuta. Samo? Samo 10 minuta. Dobro, ajde. Pošto sam u varijantu, znači, krompir, ako je mladi krompir, to je tako, 10-15... Menili ste nam studio, to moram da vam kažem. Dakle, doneli ste nam divne stvari ovde kod nas. Onda mislim da na portalu Savremenih slikara isto može da se nađe. Neke ovdje? Pa, kraj juna, znači nekih, ja mislim, oko 20. juna.